Sì, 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 radio. Smetaš, sprem večer. To trač. Debil, ja nije to vidio. Šta se ima sad, ja nije vidio, šta je? Šta ti meni? Već se vidio, debela babetina. Kako skoči, ko žabetina neka je skočio. Kao žaba neka iz... Iz oklopa je frajersko. Prvo se usrao i onda skočio ko neka debela žaba iz oklopa. Jebote život. Kako je skočio, ko ženturača neka luda. Kakva faca. Divna, šta ima ljudino, si mi dobra? Dobro je. Jeste jeli bombonjeru? Jesmo. A? Jesmo. Ja slušao ovaj tvoj mamlas? Sluša. A? Sluša. Razgledava po cijeli dan. Daj da mi pojedu bombonjeru. A ja, on? Nije, Janjić. Zamisli kakvi stoliko. Divno. Nema, nam jednu. A cijeli dan dajem nekom cijelu. A divna čornula bombonjeru i ne da nikem. Bombonjeru ne da nikem, još ne smije. Pametno. Čuje, a se počela da ne podjebava. Pa ja još nije mogao da pojede ništa slatko. Ima majko.